Claro, va, check. Ah, wow. Javljamo se povodom prekida programa. Kaže hoću da mi s tobom prođu dani. Ona, ona, ona voli moje bitove, voli da se mazi. Sve na furane likove, svojom šiklom gazi. Ne čuti nikome, ne čuti ni gazi. Ona je opasna moje bitove, voli da se mazi. Sve na furane likove, svojom šiklom gazi. Ne čuti nikome, ne čuti ni gazi. Ona, ona mi dođe ko ekstazi. Ece, a šta mogu reći, Ece, da će se sigurno tebi minute kuš sa met. Idane, hajde. Op, op, koga tu pusti imamo? Pusti ba, hajde. Pozivu, koga tu imamo na pozivu? Halo, halo. Nemamo nikoga na pozivu, pusti pjesmu. Pa se ovdje zaljubi, ko mi pamet oduze, pa ne mogu bez tebe. Ja se izvinjavam na smetnji, naš klijent se objesio zato što ga je pjesma pogodila. Idemo dalje. Halo, halo, koga imamo na mreži? Proletao kraj kruza. Halo, halo. Halo, halo. Izvolite. Uvalim ti malo. Odakle ste? A joj dan čiju, srhinjo. More li jedna sanjanka od onog Hakole? Do. Hakole. More, more, naravno. Tsunami se zove nešta novo. Ajde, raspali, baba. Da vidimo to sluša. Vidimo se za nekih pola sata. E, Kina, Kina je uđelo biljeva. Later. Molimo režiju da utiša ove ovdje flaute mrtve, Emine šuti da boga. Izvinjavamo se na smeti, malo se pjevač gubi glas. Znaš šta radi na sopta? Sam vidiš dole na mapi pogleda. Kantera. Ne, znaš šta tabak radi. Pa kanter. Ne, ba, znaš šta radi, nešta igra. Pa ja znam šta radi. Pa, tipa na tisku. A je. Suhar vam se ruka, ko nije kliknuo, zaboravio. Čujem se ja sad. Halo. Uješ. Divim se svojoj glupoči. Evo te, gdje. Ne, ništa ni skinijem uz glavi. Vidi ba. Vrijeme za novi miš. Meni pročitaj, hete, to pece. Stem komijeni. STEM COMMUNITY. E, moja iz kada je to izašlo. Čuš se zvati. Sa fejka, aljo, najkaši kada ga pitam. Za koga si glasao da ti noge izgledam, da ti izmaz izašaju? Imat svi ovdje. To me jara. Ju, ja nemam sutra prvi. Mam tjelesno. Nemam petak. Matematika, dobro, ništa. Osnove. Dobro, to pita, engleski sam odgovarao prošli čas. 5 minutes later.
E, Jedze, mogu ti sam zadovoljstvom reći da ovo ne radi. Sad bojstvo ti mogu reći trenutno je pobiji kurac jer odgovara na pitanje. Jebim ti ja našu malu kliniku, gdje ti? A ja sam tebe smanju na jedan je rani, ja tebi ne čuju. Ako me to pitaš. Znaš me ako... Rekao, otvorio sam novi biznis, Čoha, znaš čim se bavim? Pa govorim čim. Jebe, bro, to dobro, ja rane. Microphone activated. Znači, čestiv. Evo me, što pita? Da si jedotan! Što pita? Kojić kurac vama odješ tu? A tako, ja. Šta ću vama, vama? Ću za ti 5 eura. Kup ti jedan skin koji ti ja kažem. To je to. Pa bolan, stavit ću Safari, imaš kalaš za 5 eura, ti iža kup za taj valer sam ti ja dao i to je to. Jednostavno. To je jedno? Ja nemam uplati, moja ćeš čekat 7 dana to da mi se uplati. Šta ću vam čekati? Nemam valetova, ništa na Steam. Kako? Moraš čekat da ti dadnu friends, da možeš... But, mislim da moraš... Kako nemaš to? Bro? Pa nisam nikad imao priliku da uplatim. Stakle. Uvijek ili nekom blokira kartica ili ne može se upraviti. Majke. Ovak ti blokira. Šut se ne pitaj. Aj materijet ne ispričaj, mislim, moramo znat. Moraš znat, ja prodao knjige. Uopće za valeta, ne znam, sad ću provjeriti. Na šta, ajde, na šta? Na šta je, na gusću, eto na šta je. Šta, tole je papir kupovo. Kakav je papir? Sreku za gusću. Ma jogo, nek što je ovako nekad ogladni malo, pa damo je nešto fino pojeg. Nemoj slučiti. 12. 13. Opa, bić, ovo je jedno do sve, joj. Peter na mene na kafu izvede. Pa, ja nije da kafu postavlja. Nema za sebe. Ja za sebe, kamo da nije da. Ja imam za kafu, ne bi sad s vama sjedio. Jezde. A vajba je rane. Dobro, ma ne mene s majku. Znaš, svim bi mi uzeo 123 arsa, nije vesi. Hajde, pojmi na kafu od mene. A ti, a čekaj, a što gledaš koliko bi tebi s tim uzeo? Koliko ćeš ti njima uzeti, računaj? Pogano, da. Ja na Argentini, ja imao, pa ne, kad bi razmijenio, falim 3 marke. Ja, ja, ja. A kad ne, falim 9. Tako je i mene bio, ja bim li mu sve. Šta, kako bi imao, kako si ti nasmično odabrao? Ha? Kako si ti odabrao nasmično? Kako sam odabran, kako ću bit? Ja kod njeg na času mi šta ono ne kuša. Microphone muted. O, Imre. Pa če si ba? Evo, pa če si ti? Evo mi ba. Hajde bavi, dok si ispriča, ti ste će kod. Boj se. Da vam bo da mu istekne kod. Gdje kad počneš te kontrol, samo što sad znaju što je. Počin. Hiccup. Bude čo? Šta ćeš? Mora i to neko. Šta će vam dobro, pa ne bi pukom garantu. A nije da znam da je Smajloš.